Emisija Prazni za stomak je ove večeri bila jedna od posebnih koje su kuvari za drugari pripremali na čelu sa Milanom Jankovićem Čorbom. Povodom 35. emisije oni su došli na ideju da svim zadrugarima spreme pravu gozbu i privedu kraju ovu sezonu. Kada je sve bilo spremno, oni su pozvali sve za crni sto i imali pravu porodičnu idilu uz večeru za poželeti. Preukosno, svaka čast, bili su neki od komentara.